Ne, ti imaš. Dobro, imaš, mislim, zbog stvari što ti nisu stigle, jesu ti stigle. Da, i ne možeš ja osnovne stvari. Ne možeš tanga oblačiti zbog odliva, ali možeš. Mogu. Možeš. Obucite neke tanga. Koje boje kombinezon? Crne. Crne. Čekaj, ti mene sprdaš? Ne sprdam te tako, evo da, crkodavo. Crkodavo, jer ti, ja sam takav, ja volim tako, kad sam se otvore. S nekim pričom volim tako. Obujte, obuci neke čipkaste i budi najbolja večeras. Znači, evo sad neće da mi pričaš kako to ću da mi iznenadiš kako će da izgleda. Znači, tako da znaš. Ajde. Sjedi tu, sad ću, pa ću te ja zameniti malo, pa makar se ukočuju da odmoriš ti zbog radionice i ovo što si radila sve. Moram kosu da perem. Imaš jaknu. Neku, nešto krzneno. Treba mi stigne. Treba stigne, dobro, ajde naći. Obući ću kaputić, jedan kaputić, Roze. Kaputić, kaputić ćeš obući. Kaputić ćeš obući i to... Je li gore tek ovaj... Ti se vide ili se ne vide? E, ako ga obučem, vidjet ćete. Neću sad da ništa govoriš. Ajde doći sad pokazati za 10 minuta, budi tu, ne gubi se. Doći ja tu i onda ćemo... Nemoj da mi govoriš ništa kako će izgledati taj kombinezon. Ništa mi ne govori. Hoći da mi iznenadiš večeras.